recite nam danas što su okupili ovde učenici nižih razreda ove škole i posetili su vas predškolci, predškolski srbačika Jova Zmaj. Šta ste ovo pripremili danas? Ova naša manifestacija se zove Vukov karneval i posvećena je druženju predškolaca i osnovnoškolaca. Ovo je, da kažemo, neki vid pripreme dece za školu, kada su ovi mlađi u pitanju. Jeste, jeste. Prilika da deca upoznaju školu i da se malo druže. Ovi stari i njihovi drugovi, kako ih gledaju? Kakav je utisak posle ovoga? Da li njima negde lepo ovo druženje? Jer se oni negde osjećaju starima, pa sad mi vama ga pokažemo? Naravno, jeste. Njima je izuzetna čast da mogu da ugoste ove naše male goste i prilika da pokažu školu i da se družimo. Odlično, da im pokažu da ništa nije strašno, da sednu posle u njihove klupe. Jeste, jeste. Hvala vam lepo, jedu puno uspjeha.